Dragi gledalci, pomoć Bog, moj ime je Dejan Petar Zlatanović, vi ste na kanalu Srbin Info. Šta se dešava? Vidite ovdje, treba narod da se okupi, da razgovara, kao što je Damjan rekao, na antiglobalističkom skupu. I tamo su se okupljali ljudi, kad su došli policajci i tražili su ima lične karte. Eto. Koliko se vlast plaši, ne dozvoljava da narod stane ovdje, da inače migranti svaki dan dolaze masovno, da stane i da pričaju između sebe o tome šta treba raditi, kako, na koji način treba organizovati ovu našu državu i sve ostalo. Znači, to vam govori o tome koliko se ova vlast plaši nam. Ko njega ne znam? Evo. Laži, kuća. Dobar, ajde, pozovi jednog inspektora, pozovi bilo koga. Evo ti inspektor je tu. Ne znaš ko su narodni patroli. Čuo sam za vas, ali... Došli smo ovdje javno da porazgovaram, ali dajte, vi sada pravite... Znači, ja sam policajac, tražim neću kartu na uvid, provera će da bude, vraćam neću kartu. Sada sam ja napravili već 15 minuta. A zato što niste dali servis čekati. Kolege će da provere vaše, vratit će... Svakog gospodina koji dođe u park i gospođu da legitimišete godinu političnu kartu. Jer su vam sad prošli ovdje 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 Simovića. Ja nisam izbrigadi, ja sam pripadnik Savskog venca. Znači ja vas lepo molim da date ličan kartu na uvidu. Da ste dali ličan kartu? Da ste svi dali ličan kartu? Gospodin je dao. No, gospodin je dao. Ne, ja sam dao. Ne, vi ste gospodin. Ja jesam gospodin, to je, zato je tako sam rođen. A čekaj, gdje sam pravio pritisak? Mi smo došli da porozgovaramo što je bilo prethodne nedelje. A sad, ljudi neće ja priđu ovdje zbog vas, i vi pravite na sve naše pritisak. Evo to, treba da se krijemo ovdje, da idemo da bijemo ugrante, ne znam što da radim. Evo, javno smo ovdje, čemu sam prosto. Tako da, porozgovaramo sa ljudima. Ja krenem priču prvo. Niste iznači. Ne krijem se iz značke. Ja mogu sad da vas zamolim, pošto ste dobili lične karte, možete samo se pomeriti, želim da razgovaram sa svojim prijateljima. Samo kad svi budu dali lične karte. Zašto ljudi koji žive ovdje, koji su... Lične karte, ja ne znam ko živi ovdje, druže. Čekajte, ja držim ovaj teren u granicama, znači... Dobro, gospodine, nismo, znači ja ne znam ko živi ovdje. Ako se možemo da vam braći, to je to. Evo ja živim. Ona je žena sumnjiva. Jer je ona sumnjiva, evo. Jer je ova gospođa plava možda sumnjiva. Ono u čemu je problem? Daj, bre, bre. Tražili smo lične karte za uvid i to je to. Sad bude završeno, bude potpisani kao provereni. I legalno sam ovo. Nećemo da se skloniti. Ja jednostavno mislim, plaćam porez. Gospođo, plaćam i mi ovaj porez. Vi živite od naših kolega. Svi mi živimo od naših kolega. Ja sam se pričala sa vašim kolega. Ja sam prijavio pred su se gore vadili nožu za pa i sam ih ja vidio da nikog od vas nema. A meni kad vidi dođe stani ili ja čekaj, pa ti si najveći problem države. Nisam izašao iz kuće zadnjih 10 godina, ne mogu izaći iz kuće, meni da mi neki pan gume. Mogu da nastavite da čovjek konstantno ne upozore. Znači ja treba da izađem u 5 ulica, jer moram zbog posla da izađem da izvedem pse. I da ovdje strahujem da li će neko iz onih vreća da iskoči i da me izvode. Gospodine, ni jednog jedinog pripadnika, policajca nije bilo u ovom parku već pa mjeseci. A vaša je dužnost, valjda je vaša dužnost da čuvate bezbednost nas konkretno ovdje. Koji stanujem. I mjesto vi da pravite sastanke sa komšilukom, mi pravimo ovdje sastanke sa komšilukom. I vi ćete još to da obstruirate. Baš s ovim činom. Da mi znate da mi već koliko... 6 godina, 7. Ne možemo slobodno da se krećemo ovim ulicama. Jer znate da mi se jednostavno konkretno zatiču za sebe. Da moji prijatelji više neće da mi dođe. Jel ova gospoda, ovo, mislim ova gamad, jel to... Znači, neće mi dođe da se pošao.
Ne, vi ne živite ovdje. Ja živim ovdje. Ovdje ljudi žive. I ostavljeni smo i prepušteni sami sebi. Znate, to je strašno. U jednoj državi kad si prepušten sam sebi. To je strašno. Vaš kolega me pita jesam ja napadnuta. Jesam, to sam pet puta napadnuta. Ujutru vas nema, popodne vas nema, uveče vas nema. Kada vi dolazite uopšte? Samo prođete povijek. Budite molim vas, vi mislite da smo retardirani. Svi znaju, vašta policija sve je policija križa na sebi. Evo, migrant Alžira sa prisilovanjem. Nigde u medijima ne. Samo zašto je izbo ovog momka, samo zašto je. Uhapšen zato što je izbo radnika obezbeđenja. A pre toga je mu slučno naravno. Koliko je njih ovde, nisu ilegalni. Prošli su, nisu ih pogledali. Ili je ilegalni. Da mi ne vidimo šta vi radite. Dobro, ja sam došli što mi gore. Koja se vidi četnici? Stvarno ne vidimo šta vi radite. Znači, vi hoćete da mene isprovocirate, da kažem nešto ružno, da bi to mogli lepo da sečete i da medijski... Ja nemam poverenje u vas i neću reći s vama zato što mi ne delujete kao... Šta, mi smo kriminalci. Ja sam visoko obrazovan. Ja sam visoko obrazovan. Ja sam vam poštujem tvoju školu i poštujem tebe kao čovjeka. Znači, ti si za mene gospodin i ti, vi ste gospodin i sve što stoji. Ali ljudi, znači, morate da shvatite da mi, evo ja pričam za sebe, znači ja sam pripadnik ove stanice 15 godina. I verujem da sam 15 godina, znači, znam Bartu, znam sve ove iz kraja, znam iz principu Bartu što je državo kak je. Znam sve ove ljudi iz kraja, znam ove preko puta, dobro, bate se cijel puta. Znam sve ljudi. Ne, pite slobodno za nas, ko je i to je to. Znači, nije problem uopšte. Ali kažem, znači, ja sam milion puta privodio i dovodio i sve. Ne, verujte da niko sve što je u našoj moći mi smo odradili. Znači, ne možete, kažete, da ja pustim lice iza ćoška. Pa gospodine... Znači, lično sam se jurio ovdje sa njima, pak u autobuse i zvali su za budenost. I bukvalno posle sat vremena se pojave ponovo. Ajde da pričamo o onom što ima široki frizuru. Znaš ono što ima široki frizuru? Pa treba bi ga znati. Znači, a budete lepo pričali koji ljudi... Ja mi pričamo normalno. Ne pričate, znači kad mi stoji kamera pored glave, to ja sam osjećam. Ugasi kameru. Ajde, ugasi kameru. Može Damine ti da ispričaš, a evo ja sam ukratko, što se dešava. Ništa, pozvali smo ljude kao i prošle srede po onoj kiši je bilo 50 ljudi, nevezano za naravne patrole, ljudi su došli iz svih delova Beograda da porazgovaramo s problemima koje imamo sa migrantima i da napravili smo neki javan sastanak
kako bi mogli mi da se uputimo i da se ljudi upute. Ono što bi trebala država da radi preko institucija, to smo mi uradili, jer ne verujemo u državne institucije. Šta država? Neki mogu da legitimišu. Ništa, idi tamo, vidi samo. Legitimišu i dalje, a? Evo je, legitimišu po celom parku. Sujajmo, deki. Ajde, samo da vidimo što se dešava. Mislim, ovo je stvarno bezobrazno. Znači, ljudi ne mogu da se okupe, da stanu, da pričaju, da razgovaraju o bilo čemu. Bilo čemu policija dolazi. Mislim, čemu sve to? Zbog čega? Tu su neki naši prijatelji isto došli iz Chicaga. Oni su trenutno u Beogradu. Mislim, sve će. Ovo vlas je stvarno bilo. Malo pre smo se dogovorili da se sklonite, pošto su ljudi počeli da beže od vas. Vi ste došli ovde bukvalno večeras da pašite narod. Da. Oni ovo neće reći, znači momci su došli da se upoznamo, da vidimo imali su neke probleme. Znači, ali ne, čekaj, znači sad zaustavljate sve ljude u parku, nemojte to raditi. Ako hoćete neki korektan odnos, nemojte to raditi. Vidite, kao što se vidi, šta se daže. Evo, to je, znači, to je taj način, zaustave ljude i pitaju. Tražim lične karte, znači, samo da ne bi se ovde ljudi razgovarali zbog sebe, a priča je jednostavna. Uklinjen u parku, razgovor s subotom, ja subotom svake srede od 7 do 9, sa narodom i to je to. Ali nekoga... Evo, Dejane, znači, bukvalno imamo još jedan od primjera. Mnogo momaka je otišlo, namjerno su se pomerili, baš zbog njihovog bezobrazluka, da se ne bi stvarila tenzija koja se stvorila, poslali su nekoliko marica. Opet kažem, mi smo ovde došli da bismo porazgovarali sa narodom, da čujemo koji su bili problemi u prethodnoj nedelji, da porazgovaramo o tome, da vidimo neku zajedničku aktivnost. Ako to radimo, radimo javno. Pa bar ta policija, iako ima nešto protiv nas, treba da malo razmisli, da znaju da smo javno, da se ne krijemo. Ako se šta bi bilo da se krijemo i da radimo neke akcije sada? A možda oni to i hoće. Možda oni to i hoće. Ili hoće da nam ubiju ovakve javne vidove razgovora i građanskih, da kažem, inicijativa, ljudi, narodnih inicijativa, nego bukvalno nas teraju neku ilegalu. Da dođe zamenik načelnika policije, da dođe nekoliko marica tu, evo sad su u redu, sklonili ste migrante. Nemamo ništa protiv. Zato jesmo sredom ovde i vi ćemo svake srede ovde, jer sredom neće biti migranata u parku kod ekonomskog fakulteta. Ali ovaj pritisak na ovaj način neće ništa dobro doneti ne institucijama koje hoće da ugase ovaj bunt. Prvo, neće ugasiti bunt, samo ćete napraviti veći revolt i sledeći srede će nas biti 500 ovde. A onda ćemo svi zajedno da češljamo celu Sava Malo i da vidimo da li im ilegalnih migranata i gde ih ima. Samo 15 minuta pre nego što smo došli ovde, imali smo tuču migranata u Sremskoj ulici. To ćete objaviti, Dejane, poslaćemo snimke, pošto smo pustili prvo snimke, onda kada smo reagovali nismo mogli da snimamo. A ko zna ko je sve snimio na beogradskim ulicama to što se dešava. Ljudi, oni se ne bave time, oni se bave nam. Mi nismo ovde iz nekog hira, niti smo neki tarzani, niti želimo budemo tarzani da idemo da rešavamo situacije, nego hoćemo zajedno da rešimo ovaj problem. A problema je mnogo. Institucije su nam kupljene, zapošljavaju se stranci, naša deca nemaju gde da rade. Da biste zaposlili stranca, pričao sam, ponavljam se ponovo, 20% treba da platite od poreza i doprinosa, koliko biste 100% trebali za državljane Republike Srbije. I sad, na sve to, ne dozvoljavate nam da se sastajemo i da razgovaramo. E, to neće moći da prođe i mi smo ovde i bit ćemo svake srede. Pozivam sve ljude, sledeće srede, od 19.00 do 20.00, da se dođe u parku, da napravimo javni sastanak, da vidimo šta ćemo sa ovom bezbednosnom situacijom i u Beogradu i u drugim gradovima, da vidimo šta ćemo s ovim COVID merama i da vratimo situaciju na Kosovo, da smo mogli zajedno da se organizujemo, da bolje reagujemo ukoliko svaki sledeći pun koji bude bio, svaki sledeći protest, da biste mogli više nas da učestvuje u cijeloj toj organizaciji. To je bila ideja sredom, ja vas pozivam sredom. Mi ćemo sada održati sastanak s ovim ljudima koji su ovde. Dobili smo i neke plakate za neka lica koji izdaju migrantima stanove, to ćete vidjeti u narednih par dana. Znači, prosto označit ćemo svakog čoveka koji pomaže njima, a zbog njega naš kraj, bilo kom gradu ili selu u našoj državi, je nebezbedan. Mi ćemo sva ta lica prikazati celokupnoj javnosti
i morat će da snose posledice, bar javno plaćenje, kao što si zaslužio. E. Hoćeš ti kratko da daš izjavu, samo kratko izjavu kao građani. Što se ovo sad, što se evo. Ajde samo kratko, da ne bi ispalo sve dan. Ajde, ti si bio. Rekao sam im da neću da izdiram. Ajde. Samo kratko izjavu, šta je bilo? Kako mislite niko uniforma? Pa nema, uniforma se nije videla. A kad smo se pojavili, znači kad su došli momci i mi kad smo sišli iz zgrade da dođemo, normalno mi se ne plašimo da budemo viđeni tu ili da nas neko legitimiše, onda je postao problem, dajte svi lične karte, mislim, nije posao, nije, to tako ne radi. Mi u principu imamo dobru saradnju sa policijom, ali ovo je bio... Ovo je znači vanredno, oni tako imaju. Ovo je bilo nešto vanredno. Ne znam, znači de facto je bio pritisak da se možda ljudi raziđu ili tako nešto, jer kada skupi toliko policije bez razloga, onda se ljudi ostali uplašeni, svako ko vidi policiju, on misli da je se nešto desilo i onda gledaju ljudi da se spore. Hvala. Evo, čuli ste, evo tu su znači i ovi koji su ostali, tu to.